Šanse za pobedu opozicije i vlasti na predstojećim beogradskim izborima, kad god bili, gotovo su izjednačene pod uslovom da opozicija bude jedinstvena. Tako pokazuje istraživanje Demostata. I kolika je mogućnost da opozicija pokuša da pronađe zajednički jezik? Hoće li ova godina biti izborna? O tome u temi jutra govori lider SSP-a, Dragan Đilas i gost televizije N1 i Novog dana. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I evo nas u novoj godini i šta mislite, da li će ovo biti godina rešavanja problema, njihovih održavanja ili pogoršanja? Pa ja mislim da će biti sve te tri stvari. Znači da problemi se ne mogu rešiti naravno u jednoj godini, već će se nastaviti. Vidjet ćemo kada će biti izbori, ja ih očekujem do kraja godine, kao što sam i rekao, i da li će na njima doći do nekih promjena, ne samo promjena vlasti, ali promjena vlasti treba da vodi u promjenu sistema. Ovde nije suština samo da se skloni ova vlast, dođe neka druga, ako će se ponašati na sličan ili isti način, to za građane koji su uvek u situaciji gdje me osjećaju da se bore protiv sistema, da niko nije na njihovoj strani, koji vide bahatost, ne samo političara, nego vide i ovih ljudi koji su u nekom krupnom kapitalu, vide i raznih javnih ličnosti, na kraju kraja vide na svakom ćošku kako se to izgleda, za njih to neće biti promjena. Ako se ne promeni sistem. Da, naravno, ostaće malo drugačije, što bi se reklo, ali to u situaciji koja smo mi, koja je jako loša, to neće ništa doneti. Problemi će ostati, problemi se gomilaju već decenijama, u posljednjih 10 godina oni rastu. Da li pričamo o ekonomskim problemima, da li pričamo o stanju u obrazovanju za koje znate kako je, da li pričamo o zdravstvenom sistemu. O čemu god da pričamo, mi imamo samo problem. Ali mi pričamo izgleda samo o Kosovu u posljednje vreme. Da je to taj problem, evo dolaze specijalni izaslanici. Dakle, da li mislite da je to početak, kako kažu, početak finala? Pa, znate kako, Kosovo je krenulo u rešavanje, odnosno rešavanje problema Kosova u startu pogrešno. Još u ime Slobodana Miloševića i odnosa tada prema Albancima i Albanaca prema državi, pa onda sa tim protizakonitim, protivpravnim bombardovanjem Srbije, povlačenjem srpske države sa Kosova. Od tada međunarodna zajednica pokušava da na toj osnovi nađe rešenje. Mi uvek govorimo isto da to je taj njihov presedan, mada oni kažu to je jedinstven slučaj. Ne, ne može tako da se reši. Na kraju krajeva to sad postaje osnov za neke druge stvari u svetu. Ono što mi možda uradimo u pitanju Kosova jeste da razgovaramo, da govorimo o onim temama koji mogu da se reše, o slobodnom protoku ljudi, o saradnji u ekonomiji, obrazovanju, u sportu, u zdravstvu, da oni dolaze se leče u naše bolnice, ne moraju keš da nose u džepu, nego donesu papir fonda. Za Srbiju mislim da ne postoji mogućnost ni priznanja Kosova, ni saglasnosti da Kosovo bude sastavni deo njenih nacija. To jednostavno nisu stvari koje su tema. Ali ja mislim da za tema je za Srbiju kako da bolje živimo. To je ta tema Evrope koja se ovde vrlo često pogrešno postavi. Kao da i Europskoj uniji značajno da mi dođemo tamo. Ne, nama je značajno. Zato što Europska unija znači vladavinu prava, znači prava, građanska prava i slobode, znači slobodne medije, znači viši standard, znači radnička prava, znači bolje zdravstvo, bolje obrazovanje. Zato idemo ka Europskoj uniji. Ali građani to očigledno ne shvataju. Ako pogledate javno mnjenje i šta misli, okrenulo je leđa Europskoj uniji. Pa ne, jeste, delimično ne toliko kako bi neko zaključio i dalje. Je veliki broj građana svestan da je ovo zemlja koja je sastavljena od evropskog kontinenta, da je Evropska unija organizacija koja okuplja najveći broj zemalja, da mi prirodno tu pripadamo i da je napredak ka Evropskoj uniji u stvari garancija za ove stvari o kojoj sam ja govorio. To su ti neki tehnički uslovi koji se postavljaju, ali znate, to znači bolji životni standard. To znači da ne može termoelektrana u Obrenovcu da radi kako radi, da zagađuje više nego 10 termoelektrana u Evropi. Znači, to znači neka pravila, neki red, to znači manje korupcije, to znači veće plate. Ja sam siguran kad bi tako pitali ljude da li želite te stvari, da bi 90% reklo da. Apsolutno da. A oni koji tvrde da će nama uslov za ulazak u Europsku uniju biti priznanje Kosova, pošto to stalno pominje, zato što je to rekao nemački kancelar, ja im uvek kažem istu stvar. Zaista misli će Španija kao zemlja koja ne priznaje Kosovo, naravno iz svojih razloga Katalonije, i kada doći reći uslov za Srbiju da uđe u EU je priznanje Kosova. Ne, oni će reći vratno suprotno od toga. I onda kad mi dođemo, kad ispunimo tehničke
uslove i kada budemo zaista živjeli već u tom trenutku bolje, onda će te velike sile morati da nađu neku formulaciju koja će biti prihvatljiva i za jedne i za druge. Pa da, ali jedan od uslova koji se jasno stavlja sada, pa iz Bundestaga stiže to, pa iz Evropskog parlamenta, jeste usklađivanje spoljne politike sa Evropskom unijom. I da li će ova godina biti godina kad će se to uraditi? Evo, Borko Stefanović je sazvao onu sednicu, na kraju ona nije održana. Pa bit će održana narednih mjesec dana, mislim, ona nije održana zbog naravno blokade od strane Srpske napredne stranke, mada i neke opozicijalne stranke koje su proeuropske se nisu pojavile na toj sednici, što je vrlo, vrlo zanimljivo. Ko se nije pojavio? Demokratska stranka nije imala svog predstavnika u odboru, iako ima člana, možda su bili sprečeni, pošto je bilo pred novu godinu, vidjet ćemo u januaru. Postoji deo opozicije koji smatra ne treba o tome se raspravlja u parlamentu, to je zadatak vlade. U budućnosti Srbije se raspravlja u parlamentu. To pitanje je pitanje budućnosti Srbije. Da li mi želimo da ostavimo izolovana zemlja u Evropi, na kontinentu koji se zove Evropa i da očekujemo da živimo bolje ili ćemo da se uskladimo sa Evropom u onom delu koji će što manje štetiti nekim našim interesima. Dakle, to je za mene vrlo jednostavno pitanje. Naravno, uz ovu kampanju koja traje posljednjih 10 godina, naravno uz bombardovanje Srbije od strane NATO-a, uz taj neki, pa mogu reći slovno licemer odnos Evrope prema ovom delu sveta, da jedan deo građana nije za tu opciju, ali na onima koji vode zemlju, na onima koji se bave politikom, nije da govore ono što većina građana bi volila da čuje u nekom trenutku, nego da kaže istinu. A istina da Srbija nema budućnost bez napretka ka Evropskoj uniji. To je apsolutno i bez punopravnog članstva na kontinentu koji se zove Evropa. Mm-hmm. Na kraju kraja pogledajte vi današnju situaciju u Srbiji. Vi samo u izjavama Aleksandra Vučića i medija koji su, naravno, podržavaju tu opciju, možete da čujete da ovde sve sjajno, bajno i divno. Ja nisam političar koji misli da mi treba građanima da pričamo i objašnjamo da oni žive loše. Svaki čovjek se sam da zaključi kako živi. Mislim, što bih ja to govorio. Ali činjenice pokazuju kako mi danas živimo. Činjenice pokazuju da ovo četvrta najsiromašnija zemlja po bruto domaćem proizvodu, po glavi stanovnika, po indeksu koliko možemo da kupimo. Činjenice pokazuju da samo 4 zemlje u Evropi imaju aranžman sa MMF-om. To su Azerbejdžan, Jermenija, Severna Makedonija i Srbija. Znači, da, to, ali recimo baš kod tih činjenica danas. Juče predsjednik osporava. Kaže da je to manipulacija i navodi i našoj novinarki da je nikada više ljudi nije putovalo za novogodišnje praznike i da se ovde jako dobro živi, bolje nego u jugoistočnoj Evropi. Pa kao što mislim da mi ne treba nikome da govorimo da živi loše, tako mislim da nije primereno da bilo kome govori da žive dobro. Oni sami treba da zaključe. Naravno da ja kao predsjednik opozicione stranke i čovjek koji živi ovdje mislim da ovdje je situacija jako loša. A što ne treba da pričate da je loše? Što opoziciji to nije zadatak? Ne, da govorimo ljudima da oni žive loše. Mi treba da govorimo kakva je realna situacija u zemlji, a ona je loša. Pa to zato i bidem. Ne, ona je apsolutno loša. Znači, rekao sam, četvrti smo po siromaštvu u Evropi. Zaduženi smo među najzaduženijim zemljama u Evropi. Imamo inflaciju koja je skoro 16%, na nivou Evrope je 10%, znači nije uvezena iz Evropske unije, ne može da bude veća ako je uvezena. Naše prosječne plate su najniže u regionu. Jutros čitam na nekom od portala, mislim da je Nova RS, da je prosječna plata i u Rumuniji, i u Bugarskoj, i u Crnoj Gori veća nego kod nas. Mi smo samo bolji od Albanije, Makedonije i Bosne i Hercegovine. Mi imamo obrazovanje koje je u katastrofalnom stanju. Mi imamo vršnjačko nasilje koje je u katastrofalnom stanju. U školi koji idu moje deca, dečak je zapalio drugu kosu. 2 dana pred toga su oni nož u školu. 7 dana pred toga su bacili dete u kontejner. To je Vračar, to je centar Beograda. Vidimo nasilje nad nastavnicima. Vidimo u zdravstvu koliko se povećala smrtnost. Vidimo pad građevinarstva, poljoprivrede. Vidimo kako živimo. Ljudi se stalno žale, kažu, stalno smo nešto prehlađeni, neki virusi. Pa zato što udišemo ovaj vazduh koji je posljedica tenta, pre svega, znači termoelektrane Obrenovac i posljedica činjenice ljudi kupuju taj kolubarski ugalj i sami ga lože koji je ispod svakog nivoa kvaliteta. To su stvari koje danas predstavljaju život. A su to stvari koje su nerešive? Malo prvo pitam šta će se rešavati. Odgovorna vlast koja želi da nešto promeni u ovoj zemlji može da reši mnogo od tih problema već u 6 meseci. Od povećanja plata primjenom našeg modela finansiranja zdravstva na drugi način, znači po modelu Crne Gore, koja je povećala plate, smanjila stopu nezaposlenosti, mi to nećemo da uradimo.
Znači, a koja je to plata? Evo, ovdje se najavljuje plata za lekara opšte prakse 108.000 dinara, na primjer. Znate kako, premijerka govori već godinu dana, pošto smo mi prvo predlagali da ta plata bude 1.000 evra, sad predlažemo 150.000 dinara i dali smo čak i predlog kako to može da se uradi iz poreza na ekstra profit NIS-a iz IG-ina koji će milijarde evra zaraditi. Koji je odbijen? Pa sve što na neki način smetaju vlasti, oni će da odbiju. Ja sam neče slušao malo predsjednika, jako to retko radim. I mogu da kažem da čuo sam podatak da će pripadnici specijalnih jedinica moći da zaradi 3.000 evra. I ja mislim da je dobro što pripadnik specijalnih jedinica koji treba da se bori protiv terorizma i čuva vas, mene, od terorizma i od te vrste kriminala i našu decu, ima visoku platu. Ali da će biti povećan njihov broj, znači. Da, ali da vas pitam nešto. Jer zaista mislite da jedan pripadnik specijalnih jedinica vredi 4 puta više od lekara u Srbiji? Pa to treba pitati lekare. Zaista mislite da jedan pripadnik specijalnih jedinica vredi 5 puta ili 5,5 puta više od nastavnika u osnovnoj školi, učitelja, učiteljice? Ja mislim da ne vredi. Dobro, lekare zato i nemamo. Oni idu tamo gde vrede više. Ja mislim da ne možemo da razvijemo zemlju ulaganjem i da čak i odbranimo zemlju ulaganjem u naoružanje. Ova zemlja se razvija i brani ulaganjem u naoružanje. Ova zemlja se brani i razvija ulaganjem u obrazovanje. Obrazovanje je suština stvari. Neće ova zemlja napredovati sa investitorima koji će davati platu od nekoliko stotina evra za manualne poslove. Ova zemlja će napredovati na visokim tehnologijama, napredovat će na nauci. Treba, ne deca da idu u dualno obrazovanje, treba što više završe fakultete. Treba da šaljamo decu u inostranstvo na doktorski studij, da nam se vraćaju, da daju našoj privredi. Znate, daću vam taj jedan primjer. Nekad je Severna Koreja bila u katastrofalnom stanju. Oni su se podigli ne manuelnim poslovima, nego ulaganje obrazovanja. Pa je neki Samsung nastao, koji danas mnogi koristimo, koji je pojao Sony, koji je bio dominant. A onda je Kina krenula još u veći razvoj tehnološki, pa neki Huawei danas ugrožava Samsung. U Kini je prosječna plata 1000 dolara. To ljudi ne znaju. Oni dalje misle da Kinezi rade 12 sati dnevno za 100 evra. Ne. Dobro, ali da se vratimo ovdje i evo, ostali smo kod tog političkog kalendara, pa smo sad na tim sankcijama. Rekli ste u januaru će biti sazvana ponovo, je li tako, sednica. Da li bi eventualno uvođenje sankcija Rusiji naškodilo više samom Vučiću ili i opoziciji? Pa ne razmišljam ja ošto o tome kome će naškoditi. Ja razmišljam kad se bavim politikom o tome šta će državi da doprinese, šta će ovim građanima da donese. Kada bih se vodio o tome šta je dobro za moju stranku i za, pa čak i nekad iz opozicije, vjerojatno bi se drugačije ponašao, mislim, jer bih gledao šta je to što narod želi da čuje, pa bih mu to govorio. Ja mislim da posao političara nije to. Kao što mislim da ni posao opozicije nije da se govori danas da li se Aleksandar Vučić uselio u stan pre 30 godina ili gde živi Zvonko Veselinović. Ja mislim da ljudi mora shvatiti jednu stvar. Oni koji misle da je vlast loša, a ima ih puno zaista, neće glasati za nas koji to ponavljamo. Ne, oni hoće da čuju kako će u ovoj zemlji, ako mi pobedimo na izborima, biti bolje. To znači konkretna rješenja. Pa da, ali ova vlast je došla na tu poziciju upravo pričom ko se koliko nakrao, gde ko živi, ko je koliko oštetio državu. Na taj način su i došli, pa da se setimo i hapšenja Miškovića. Dobro, to je sve tačno, ali mi nismo isti kao oni. Ja to pokušavam da objasnim i trudim se da se to vidi. E sad, kada ljudi uđu u tu vrstu kritike prema njima, onda narod to gleda i kaže, ovi se samo svađaju. Znate, kada moj saradnik Dušan Nikezić priča o ekonomiji i kritikuje Sinišu Malog, Gorana Tabakovića, niko ne kaže svađaju se, jer on iznosi argumente i činjenice. Kada Marinika Tepić ustane i održi pres konferenciju o zakonu o policiji koji se posle povuče, niko ne kaže svađaju se. Kada Borko Stefanović govori o Evropskoj uniji, o potrebi usklađivanja sa politikom Evropske unije, niko ne kaže svađaju se. Znate zašto? Dobro, kod Marinike čini mi se da su tad prekidali sednicu. Zato što, pustite vi šta misle političari iz SNS, zato što građani kažu, ovi ljudi znaju o čemu pričaju, ovo nije svađa, ovo je debata. Suština je, ja vidim šta se zamera i meni i SSP u 8 meseci. Šta vidite? I to je kako na ovim medijima na kome sam ja danas ovde. Bez ikakvih potpitanja, pa ljudi pričaju svašta. Evo, gledam juče i Duleta Vujošića koji kaže na vašoj sestrinskoj televiziji Đilas dovede diktaturu umesto Vučića.
kaže, on ima uticaj nove televizije, čovjek sjedi na toj televiziji. Svi ćute. Neka ćuti i dalje. To je pravo. Svaki novinar pravo da radi posao kako misli da radi. Znači, šta je suština? Treba svi da vičemo o Vučiću. Evo sad ja dođem ovdje kod vas i kažem, da, Vučić je predsjednik Srbije, izabran je većinom glasovima na izborima koji su bili, znamo kakvi, ali mi smo na njima učestvovali, znači to smo prihvatili, predsjednik SNS-a. Da, on je najviše odgovoran za sve ono protiv čega se SSP danas bori, jer ima najveću vlast. I to znači što ovo nije država vladavine prava, što su ugrožene institucije, što je loš životni standard, što je visoka korupcija, što imamo probleme na svakom koraku, što su kadrovi katastrofalni, što se EPS raspao pa nas košta 3 milijarde. Da, za to je najodgovorniji Aleksandar Vučić. I jesmo sad završili priču o Aleksandru Vučiću, ili treba još 5 puta da ga pomene. Ali ljudi kažu, tako je. I šta će da bude drugačije? Ja vam kažem, to će da bude drugačije. Imaće lekar početnu platu 150.000, a nastavnik 100.000. Radit ćemo s tom decom u školi. Mora se smanjiti tenzije u društvu, ali ne tenzije između samo vlasti i opozicije. Znači, tenzija mora se, ljudi se tuku na ulicama, deca se tuku u školi, svi su nervozni, svi su agresivni. Ali da bi do toga došlo, mora da se promeni, kao što ste sami rekli, sistem. A sad ćemo da vidimo kako se taj sistem menja, pošto se decenijama ne menja. Samo da vas vratim opet, samo da prođemo ovo, pa prelazimo i na sistem i na izbore. Postavili ste pitanje ambasadoru Hillu, šta je ono što američke kompanije ovdje posebno inspiriše kada je najavio da će investicije rasti, pretpostavljam da vam nije odgovorio. Nije mi odgovorio, ali to je javno pitanje, pa možda će u nekoj situaciji da odgovorio. Pa da li ste kao odgovor shvatili njegov sljedeći, pošto sad izlazi u serijama, kada on kaže da ako mi nastavimo, ako Srbija nastavi gdje ide ka zapadnim putem, da će investicije sigurno biti veće. Dakle, da li ambasador Hill vidi nešto što možda dobar deo Srbije ne vidi, a to je da mi idemo zapadnim putem? Evo da je prazna stolica, pozovete ambasadora, pa neko on objasni šta je mislio, šta je teo da kaže. Ja sam komentarisao ono što je čovjek napisao. A on je napisao da američke kompanije vide situaciju u Srbiji i da ih to što vide jako inspiriše. Ja sam pitao šta tačno vide. Ja vidim zemlju koja nema vladavine prava, visok stepen korupcije, nema nezavisnog pravosuđa. Znači, sve ono što sam nabrojao, njihove kompanije, ok, ajde vidimo šta vide. Inače, investicije iz Amerike su prva tri kvartala prošle godine bila 96 milijuna dolara, samo 3%. Ja bih volio da ih ima što više. Ja bih volio da velike američke kompanije sutra dođu ovde. Ali da ne bude osnovni razlog što dolaze jeftina radna snaga i subvencije. Inače, mi u zemlji Srbije imamo jedan pogrešan odnos prema investitorima. Vi kad slušate ljude na vlasti koji se zahvaljuju stranim investitorima, ja imam osjećaj da su te kompanije humanitarne organizacije i da ovdje zapošljavaju ljude da bi eto nama pomogli. Ne, oni ovdje dolaze i zapošljavaju ljude da bi napravili profit. I to je potpuno legitimno. Ako plaćaju porez, ako daju solidne i dobre plate, ako moguće sindikalno organizovanje, poštuju radnike, više su nego dobrodošli. Ako uz to donesu nove tehnologije i koriste naše sirovine za proizvodnju toga što prave finalnog proizvoda, onda država treba da ih, kao i domaće koje su takve iste, da ih jako čuva i pazi. Ali nemojte da govorimo o tome da su oni došli zbog toga. I da ne mislite da ja to sad pričam ovako. Pre 2 godine sam rekao u Kragujevcu, na jednom skupu, ako ZDF, nemačka kompanija, u tom trenutku, šta je ZDF i znao jako mali broj ljudi. Znao je Aleksandar Vučić, pošto se bavio time, i neki ljudi iz privrede. To je jedna velika nemačka kompanija koja je 93% vlasništvo grada Friedrichshafena, nećete verovati, znači gradska kompanija, koja radi u 20 zemalja sveta, zapošljava 100.000 ljudi i pravi delove za autoindustriju. Ja sam rekao, ako oni dođu u Srbiju, pojavlja se ta vest, ja ću lično čestitam Aleksandru Vučiću na tom. Oni su došli u Pančevo, ja sam javno čestitao što je takva kompanija došla. I takva kompanija diže Srbiju. Kompanije koje dolaze, donesu recimo tekstil, uzmu jeftinu radnu snagu, oni to sašiju, izvezu sve to, oni omoguće da nekoliko stotina ljudi ima neku platu, ali, gospođo Miljković, to je plata od nekoliko stotina evra. Nema razvoja, nema napretka na privredi koja je zasnovana plati od 400 evra. Slušajte Zorana Đinđića šta je pričao posle 5. oktobra. Nećemo da se pretvorimo u koloniju u kojoj će se, da bude naš kvalitet jeftina radna snaga. Naš kvalitet treba da bude obrazovanje. Ovdje puno ljudi govori strane jezike. A čekajte, da li bi buduća vlast onda oterala te strane investitore koji su ovdje za motanje kablova? Ima i takvih stranih investitora, ali nažalost ima i ovi drugih.
Pa ne, znači, koji dolaze pitam vas zbog niskih ekoloških standarda, znači, treba dolaze zbog jeftine snage. Ne treba ih oterati, zašto ih oterati? Ali vi ako napravite uz takvu kompaniju koja hoće zaposliti čoveka za 300-400 evra, modernu kompaniju, pravu, koji će dati duplo veću platu, onda će ovaj morati da digne platu. Jer te plate su, one su male čak i za region. Nego danas je, kapital je taj neoliberalni koncept, samo profit. Ja sam shvatio šta se dešava pre 15 godina, 20, kad sam pročitao da McDonald's u Americi otpušta 15.000 ljudi, jer je u prvom kvartalu pala dobit sa milijardu na 984 miliona. Zamislite vi sad, zbog tih 16 miliona na milijardu, 15.000 ostaje bez posla. I taj koncept je, nažalost, dobro da čega je dobro. Ajmo se vratimo na nas. Dakle, vi verujete da će ovo biti godina izbora. Rekli ste to negde na jesen i verujete da će biti na svim nivoima. I dajmo sad ovo istraživanje. Do duše, odnosi se na Beograd, pokazuje ono isto što je pokazivalo pre 3. aprila. Dakle, da je odnos opozicije i vlasti otprilike 50-50%. Samo što sada postoji pitanje šta je opozicija. Opozicija su sve one stranke i pokrete za koje glasaju ljudi koji veruju da glasaju, koji su protiv ove vlasti i veruju da glasajući za njih će se nešto promeniti. Ali to znači da vi i DS i Pokret slobodnih građana treba da sednete i da napravite savez, na primjer, sa Dverima ili sa Zavetnicima. Znači ovako, ja sam vam rekao šta je opozicija. Jer ja poštujem te ljude koji glasaju. To što znam, to što vidim, to što im šta se desi u Beogradu posle izbora, ko je sve prešao na stranu vlasti, a ima ih još koji bi prešli, nego nema potrebe, to što ljudi misle da dajući svoj glas tim strankama glasaju protiv ovog režima, to se na kraju ne ispostavi tako, to nije problem građana, oni ljudi u to veruju. Zato ja kažem, svako ko dobije glas nekoga ko je protiv ovoga je opozicija. Drugo pitanje, sa kim stranka Slobode i pravde od tih koji su opozicija ovdje sarađuju? Odmah ću vam reći, sa onima sa kojima imamo strateške razlike u tome gde vidimo da treba da bude Srbija. Sa njima ne može da sarađujemo ni na republičkom, ni na gradskom nivou. Jer nije pitanje Beograda samo pitanje gde su kontejneri, koliko ima autobusa. Pitanje Beograda je i vizija Beograda i šta je grad i kako se osjeća. To su ovi koji nisu za Evropsku uniju, je li tako? To je onda Dveri, to su Zavetnici. Koji ne vide Srbiju u Evropskoj uniji i koji smatraju da mi treba da se orijentišemo ka Rusiji, ka Kini, šta da budemo članica tih njihovih organizacija. Pa onda ste odbacili od 30%, od 50% ste upravo odbacili njih 17. Ja sam rekao s kim ne bi sarađivao. Pa da, zato kažem, to je 17% manje. Zato jeste suština kako će ova opcija koja je takva, kako ste vi govorili, kako će ona doći, nije potrebno 50%, kao što vidite 45% u zbiru je dovoljno da dobijete većinu u gradskom parlamentu. Sutra kad bi se promenio zakon o glavnom gradskom predlagu i pre 10 godina, i neposredno biro gradonačelnik, neposredno predsjednici opština, onda bi ti ljudi iz SNS-a mogli manje se sakriti za Aleksandra Vučića, jer na njegove popularnosti oni dobiju glasove, a ne na svom radu. Dobro, on je rekao da su ovo njegovi poslednji izbori i da mu je dosta, da su mu dosadili. Jel mu verujete da neće ići preko njegove glave više? Video sam da je Aleksandar Vučić rekao da neće više se kandidovati za predsjednika Srbije kad mu istekne ovaj mandat i opet je najavljujući u sledećoj godini povući s mesta predsjednika stranke. Pa, znači šta, volio bih da je to tačno. Mislim da, verujem da zaista neće menjati ustav, ili bi to bilo zaista previše, a da će se više baviti politikom nekoj drugoj funkciji, to drugo pitanje. Ali ajde samo da objasnimo. Dakle, da objasnimo ovoj većini Beograda koja nije glasala za vlast. Dakle, ako ostajete na tih 30%, to su koalicije centra i levo od centra. Samo da vam dam, kad već govorite o istraživanjima, i to su vam ljudi iz Demostata jasno rekli, to su sve podaci na osnovu oni koji se u ovom trenutku kažu će izaći na izbore. Njihov broj je jako mali. Razočarani time što se nije promenila vlast pre 9 meseci, razočarani u opoziciju, razočarani u sve što vide. Kada dođe vreme izbora, ako im pokažemo da će zaista biti drugačije, ako stanemo iza toga, ja mislim će broj ljudi koji će izaći biti mnogo veći i da će ove opcije o kojima ja pričam, u kojima ja pripadam, imati dovoljan broj glasova da izaberu gradonačelnika Beograda. Pa građani se jako lako razočaraju. Ne znam kako mislite da će posle godinu dana ili godinu i to zaboraviti. Zato što ja mnogo više cenim građane Beograda nego mnogi i analitičari, i novinari, i političari i tako dalje. Ja mislim da će oni doneti pravu odluku kad za to dođe vreme. I na ovim izborima sad su doneli skoro pa pravu odluku. Da nije bilo 30.000 ljudi upisanih u biračke spiskove. Danas po beogradskim opštinama i MUP-ovima dolaze ljudi
koji shvataju da je njihove adrese prijavljeno 100 ljudi. Znate kako shvataju? Tako što neko od tih ljudi nešto nije platio. Pa došli izvršitelji da plene imovinu od te osobe. Znači, ja imam fotografije gde se vidi u kompjuterima da na nekim adresama na Novom Beogradu po 14 ljudi prijavljeno iz Republike Srpske, niko iz istog mesta. Znači, ovde se glasovi kupuju, ovde je pritisak. U svim tim uslovima mi treba da pokušamo da pobedimo. 6 meseci pa dobro, ali jeste slobodnih medija i bez pritisaka je sigurno pobedimo. Ste obećavali kontrolu kakva nikad neće biti. A kontrola na biračkom mestu je i bila. Nego na brojanju. Ja, nije na brojanju, ljudi. Sjećate se Kemi Todorović je pričao da neka žena upisana bila na njegov stan, da on se išao, rekao, ova žena ne živi kod mene. Ona kad je došla neupisana, on ima pravo glasa. Znači, izbori se u Beogradu ne kradu na dan izbora, to je minimum. Oni se pretvore u ove rezultate u periodu pre toga. Znači, mi danas pričamo na vašoj televiziji koja možda gleda 20-25% ljudi. Znači, od 3. aprila RTS je zatvoren za opoziciju. Sve je zatvoreno. Znači, svuda isto je to. Nikakve razlike nema, osim u činjenici da je vlast zaključila da nema više potrebe da satanizuje političke protivnike, pa mene najviše ne satanizuje, pošto me najviše bilo, ali nemate više ni ljude, ni profesora, akademike, nikoga više ne napada. Pa Ponoša, recimo, predsednik redovno pominje, kakav je vaš... Pa zato što mu odgovara vaš... nešto što on kaže, pa se tu pojavlja. A kakav je, recimo, bio da li biste sa Ponošem sarađivali? Bio sam juče u svim tabloidima zbog izjave za investicije u stranstvo. Pa ali sa Zdravkom Ponošem, pokretom Srce? Mi imamo normalnu komunikaciju, bio sam i osnivanju njegovog pokreta. Sa svima iz opozicije, koji su ova opcija, Stranka slobode i pravde razgovara. Na kraju krajeva, kad pitate jedinstvo opozicije, ja mislim da kucate na pogrešna vrata. 2018. sam se vratio u politiku i predlagao da idemo svi zajedno na beogradske izbore. Osim tada... Da, dobro, to ste pričali. Stranke, pa dobro, ali da li je vreme pričali, da se proba nešto drugo, bez jedinstva, ali tri kolone sa dva cilja? Jer ne, to je ono što čitamo. Cilj. Samo jedan cilj. Nema dva cilja. Jedan cilj je promjena sistema u ovoj zemlji. To je jedini cilj. Da, ali da bi do toga došlo, moraju se promjene izborni uslovi, medijska slika, dakle sve to, to sve potpada pod ciljeve. Podrška, to su vam rekli vaši gosti iz Demostrata, podrška SNS-u pada. Ona se danas drži pre svega na ličnosti Aleksandra Vučića. Jeste, i pitaju da li opozicija ume to da iskoristi. Pa ja volim ta pitanja koja su tako izuzetno pametna. Opozicija treba da iskoristi tako što ne može da komunicira sa 75% ljudi, što ljudi iz Stranke slobode i pravde rade u poluilegalnim uslovima. Znači, dozvoljno se bave politikom, ali za to slede posljedice koje su više nego jasne svuda po Srbiji, pa i u Beogradu. Znači, pokušavamo, dođe ljudi, razgovaramo. Opet kažem, suština je da se opozicioni rad ne pretvori u svađu, ne pretvori u takmičenje ko će više puta da pomene Aleksandra Vučića, nego da se ljudima da vizija kako sutra mogu da žive bolje. To je suština. Suština je da predložimo, mi smo predložili dva zakona koji će biti usvojeni. To su zakon roditelj negovatelj za decu, roditelje čije deca imaju smetnje u razvoju. I alimentacioni fond, ali to nije usvojeno, vi ste rekli do kraja godine. Proći će sad u januar, a to će biti posebna skupština, zato što je Aleksandar Vučić, to kad smo imali konsultacije u junu, julu, kad su bile, rekao na tom sastanku da će oni to da prihvate. Neće proći. Jel verujete? Pa da, zato što će moći da kažu sutra, inače dobri su zakoni, a moći oni da kažu, evo, prihvatili smo dobre predloge opozicije. Nisu prihvatili zakon o specijalnom tužiocu, nisu prihvatili napisan zakon o radu, zakon o poreklu imovine. Ali su povukli zakon o policiji. Ekstra profitu. Pa povukli su na osnovu reakcije javnosti te iste opozicije. Svako ko je odgledao tu preskonferenciju Marinike Tepić i ko je čuo šta ona žena tamo pričala, ko je slušao na ovim medijima, bez kojih da ne postoje, ne bi vratno Srbija vrlo malo mogla da čuje bilo šta, je shvatio šta su sve posledice probleme tog zakona. I oni su od toga odustali. Imam još dva pitanja o vašim saradnicima. Jedan davni, Aleksandar Šapić, je najavio pa nešto što je zapravo bila politika Demokratske stranke, besplatne udžbenike, sad je najavio i besplatne vrtiće. Da li vam je uzeo predizborno obećanje iz ruku? Jeste, ali je to dobro za Beograđane. Još da uzme samo to da se gradi dve osnovne škole godišnje i 9 obdaništa i jedan most i da imate 13. penziju. Pa šta bi vam ostalo? Imate za porodilje i trudnice one pakete od 100 evra kad se žena porodi za prvi 7 dana i finansijsku pomoć i da kad dođu recimo
prijemni za škole, da ona roditelji nemaju neki pare da plate nastavnike, pa smo pravili po opštinama, vikendima pripreme. Znači, da sve te stvari krenete da te radite i onda možda kažete da to malo liči na vlast. Dakle, hoće kažete, objasni... nije vam oduzeo sve izborne... Pa samo su ono što su ukinuli 10 godina, sad su nešto vratili. Mm-hmm. Ali budžet Beograda je danas, gospođo Miljković... Duplo već. Tako je. Da. Ja vas pitan gde su pare. Jer vi vidite nove mostove. Pa, pitate. Jer vidite vi nove tramvaje, trolebuse. Vidite nove osnovne škole. Jer neko razmišlja napravi gimnaziju u Borči i gimnaziju u Batajnici, jer ta deca ne putuju sat i po autobusom na srednju školu. Da, i tamo postoje sad odbornici u gradskoj skupštini i očekujemo i da to postave kao pitanje. I oni govore o tome, ali imate jedan problem. Mi smo opozicija u gradskoj skupštini, znači nas je manje nego što ima njih. Ali može i da se... ne možete da iznesete da se nešto usvoji. Sutra kad budemo vlast u Beogradu, imaće i Borča gimnaziju, i Batajnica gimnaziju, i Mirjevu osnovnu školu, imat ćemo nove mostove i nove autobuse, radit ćemo, tražit će grad Beograd da vidi šta izbacuje tento u Brenovcu kroz one dimnjake tamo što kad se sagoreva. Znači, to je posao gradonačelnika Beograda i ljudi koji su vlast u Beogradu, da se bori za Beograd. I postavit ćemo pitanje stoti put, kako mogu opasne materije se voze ispod centra Beograda? Pa to niko nije pomislio 30 godina. Znači, nema mogućnosti ako se nešto desi. Znate šta kažu? Verovatnoća da iskoči vagon je jednom u 137 godina, to je jako malo. Pa to su dve generacije. To su dve generacije ljudi koji žive. Pa dobro, da, čuli smo sad i kod splava ovog koji je potonuo, da su to i bivše vlasti doprinele tom haosu. Ali neću oko toga sada, zato što bi nam trebalo više vremena. Više vlasti. Hoću da vas pitam za Dejana Bulatovića, dakle, koji je... Samo da završim. Više vlasti doprinule da splav potonuo 10 godina, pošto više nisu vlast. Da je to problem koji nije godinama rešavan, ni da je zatrpavan, ni da niko nije sve da ga reši. Taj splav takav tad nije ni bio tamo, ni tako izgledao, pošto prije 10 godina, ali to više niko ne zna. Postoji dozvola za to, postoji republika koja kontroliše bezbednost i kapacitet, postoji grad koji kontroliše šta se tamo dešava. Znači, to je vrlo jasna stvar. Ovi ljudi su stavili tri put više nego što može da stane i taj splav je potonuo. Srećom, niko nije stradao. Da li imate nešto novo da kažete? Tada niste, oglasili ste se saopštenjem posle Dejana Bulatovića koji je optužio Mariniku Tepić da je, kako je rekao, zapravo marioneta Vučića, da je uništila stranku. Vi ste tada samo rekli da samo on zna šta je pravi razlog za kreiranje napada, koji podsjećaju na napade režima i službi. To je jedan deo iz tog saopštenja. Je li imate danas? Ne. Ništa više, jel da? I još jedno pitanje, hoće li Skupština, hoće li opozicija složno tražiti ovo što se sada zove nacrt francusko-nemački da se nađe u Skupštini? Pa mi ne znamo šta tu piše. Pa zato i pitam hoće li tražiti. Nešto na Vučić nije dao taj nacrt, ni Evropa nam nije dao taj nacrt. I to je odnos i Evrope, odnosno evropske administracije i birokratije prema opoziciji u Srbiji. Na kraju krajeva i prema ljudima koji su za nas glasali. Znate, za te opozicione stranke je glasalo na izborima u Srbiji nekih milion ljudi. Ja smatram da to treba bude, da vidimo šta tamo piše. Ja sam već rekao za stranku Slobode i pravde šta je prihvatljivo, šta nije. Mi ne bi gubili vreme na tablicama. Nek se svako vozi tablicama koje hoće kroz Srbiju, to nema veze. Ne bi prihvatili priznanje Kosova, ne bi prihvatili članstvo i nacijama. Ali ne znamo što stoji. Samo je pitanje bilo hoće li opozicija tražiti da to bude. Pa mi to tražimo stalno da vidimo kako da se raspravlja o nečemu koje što nismo ni videli. Kad budemo videli, tad ćemo izneti naš stav. Ali ja opet vam kažem, i Kosovo se brani, i Kosovo se brani ekonomijom, i Kosovo se brani većim platama, i Kosovo se bavi boljim obrazovanjem i približavanje EU. Tako se brani Kosovo. Da smo Srbi imali prosečnu platu 2000 evra, niko se od nas ne bi nikad odvojio, nego bi hteli da žive zajedno sa nama. Znači, da imamo zemlju u kojoj nema Belivukovih klanova, ubica, da nemate drogu na svakom ćošku, da nemate kladionicu svaki 15 metara gde ulaze deca, gde su katastrofalne posledice, da imate veće plate, da ljudi bolje žive, radnička prava. Pa svi bi hteli da budu sa Srbijom, malo ko bi se od nas odvajao. Nažalost, pre 30 godina je Miloš odišao na pogrešnu stranu. Mi bi danas bili u 10 najbogatijih zemalja Evrope. Ali pustite istoriju. Ajde da vidimo gde ćemo da budemo sledeće godine u ovo vreme. Hvala vam najlepše što ste bili gost. Hvala vam što mi pozvali. Novog dana i televizije N1. Dragan Đilas govorio za N1. Ostanite uz nas.